Redzu šajā nešto dāmās ļūtā bieģetā jau izpūtā. Viča, prāskā, psūja, kārā, jo mako progovārā. Eto viš, apēc viš. Ja to jāsā hātā, otak mālok skotā. Де осети мало јела, ладна врела, од москоћи до осмоћи. Печеница заштипкује, заштипкује ко лачиће десеткује. Па онако мали клопце сровали. Progriza mi vreće, pojede mi sveće. Por malu šeće, bravo mu ne smeće. Na kačici ruku stvori, a nikad te ne umori. A počekaj malo, sad mi na um pala. Ne boji se vike, ne boji se psovke, a da vidim, hoćeš li se bojat, Mišo lovke. Ko na laki sila, područan u zadnje, i za časa htili, Mišo lovku nađe. Trči kući bez obzira i u nju metne parče sira. Pa se smije vraškoj spravi, u sve sobe na zemlje stavi i vrata zabravi. Evo ti Mišo da sir obiriš, već mu čudno. Zazubica rasta, brci bu se smiješe, sad će da omaste. Uši čuli kuša sreću, popremišlja, hoću, neću. Hoću, neću. Hoću, to je bila noću. Svaka duša spava, sad je zgoda prava. Pak se zguri, glavu turi, da projuri, kroz te žice desretnice. A kad stigne siru bliže od miline, sav se topi, a klopka se sklopi. Joj, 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 sada sam propođao. Pođe desno, nema kuda, pođe lijeva žica suda. Sud je žica, sud je žica, nesretnica. A kad jutro svane, reduša otvara vrata, pa mu velio, gde mio, gde si se ti skrija? A da nijesi tako lakan bio, ne bi još dolio. Bravo! Bravo! Kako su sada sretne,